Ovih dana mi se pojavljuju neki problemčići zdravstveni sa stomakom. Znate da inače imam autoimunu bolest ulcerozni kolitis. Ali sam već 2 godine i više u dobrom stanju. To jest, nemam nikakve teške simptome. Ali poslednjih dana su se neki blaži simptomi pojavili. Ne znam zašto, ali to je već dovoljno da se ja zamislim i da se zapitam šta se sad dešava i da li ovo znači da će meni ponovo biti loše kao pre 2 godine. I tada odmah shvatim da čovek jednostavno treba da bude srećan. I da ne treba da uslovljava svoju sreću. Ne treba da čeka da se nešto ostvari, ne treba da čeka da nešto dobije, da se nešto desi, da bi on bio srećan. To sam osetio juče ujutru baš. Osetio sam zabrinutost zbog tog svog stanja i naravno da mi odmah pada na pamet da ću možda umreti. Ko zna? I onda, bez ikakvog razmišljanja, mi dolazi potreba da samo sednem ili da kleknem i da se u sebi pomolim i da se zahvalim iskreno i u miru, sasvim spokojno, na svemu što imam, na svemu što nemam, na svemu što sam ikada doživeo i na svemu što nisam doživeo. Mir, spokoj i sreća se automatski javljaju, automatski ih pronalazim u sebi samom, onda kada pomislim da je možda kraj. Zato što je sreća zapravo uvek u nama. I mir je uvek u nama. Ali mi sreću i mir maskiramo strahom, mislima. Udaljavamo se od onoga što je već u nama. Tako da mi je malo pre pala na pamet. Pao mi je na pamet ovakav scenario. Kao moja bolest dolazi meni i kaže mi: "Dobro, Miloše, hoćeš li ti već jednom naučiti da budeš srećan uvek i zauvek, bezuslovno, ili ja moram da ti dođem i da te nateram da budeš srećan dok ti ne oduzmem život?" Ja svoju bolest doživljavam kao glasonošu, kao podsjetnik na ono što ja jesam, a to je sreća, to je mir. Ja već imam sve što mi treba. Tako da je bolest zapravo blagoslov
I bolest je jedan oblik ljubavi. Za tren oka sam se setio da treba prosto naprosto da budem srećan, zahvalan i spokojan.